Poštovani gledalci, dobro jutro, gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Ma koliko bili i dobar vozač, uvek se može dogoditi da dođe do saobraćajne nezgode. I kada se tako nešto dogada, najpre je važno da proverite da li ima povređenih i da obeležite mesto nezgode, a zatim možete popuniti Evropski izveštaj o saobraćajnoj nezgodi. Šta taj dokument predstavlja i koja je procedura kada do nezgode dođe, reći će nam profesor Milan Vujanić i profesor Boris Antica sa Saobraćajnog fakulteta. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, Boris, recite nam kada dođe do saobraćajne nezgode, šta prvo po proceduri treba da uradi? Mirela, saobraćajne nezgode su nešto, moram da kažem, najgore što se dešava u svetu i jedna pošast koja odnosi najviše žrtava, više nego ratovi, više nego zemljotresi, više nego ubistva. Procedura pri nastanku saobraćajne nezgode je precizno definisana zakonom o bezbednosti saobraćaja i neznatno se razlika od toga da li se radi o saobraćajnoj nezgodi u kojoj nema povređenih ni poginulih, dakle samo je nastala neka mala materijalna šteta, ili imamo povređeni poginuli. U svakom slučaju, najvažnije je prvo, dakle, obezbediti mesto nezgode. Dakle, mnogo imamo slučajeva da nastaju sekundarne saobraćajne nezgode sa daleko težim posledicama nego ove koje su se prvo dogodile. Kada ste pomenuli Evropski izveštaj, on jeste jedna od procedura koju predviđa zakon, doduše samo za, kažem, materijalne štete koje su male i u slučajima kada nema poginulih, odnosno povređenih. Tada, praktično, učesnici u saobraćaju koji bi trebalo da se slože oko odgovornosti za nastanak nezgode, popunjavaju taj dokument, takođe koji bi trebalo svako da ima u svom automobilu. Trebalo bi zajednički da odu do osiguravajuće kuće, onoga koji je, da kažem, se smatra odgovornim i tamo će dati neke izjave i dalje teče procedura. To je, dakle, kada je reč o Evropskom izveštaju. Profesore, kada je neophodno obući fluorescentni prsluk? Pretpostavljam da pre nego što izađemo iz auta, odnosno kada smo izašli iz auta, kada se saobraćajna nezgoda dogodila, mi već moramo po zakonu imati fluorescentni prsluk. Tako je. Svako šetanje po kolovozu bez svetloodbojnog prsluka nas dovodi u situaciju da možemo biti učesnici druge nezgode, to su te sekundarne koje je kolega odlično naveo. Ja bih vam samo dodao još da evropski obrazac se popunjava uvek kad je šteta manja od 200.000 dinara ili oko 1.700 evra. Ali, ako nema povređenih, što je kolega naglasio, i pri čemu ne moraju sad da se slože o odgovornosti. Dobro je ako se slože, ne moraju. Važno je da to stanje koje jeste na licu mesta objektivno prikažu, da kažemo, tom skicom, da su oba saglasni, oba potpišu i onda mogu da sklone vozilo. Kasnije će u osiguranju ili prilikom veštačenja i tako dalje da se vidi ko je odgovoran, jer učesnici, da budem iskren, najčešće imaju ove stave kao i svi građani koji su čitali, ali iz novina, šta je promena u zakonu. Niko od građana nije to detaljno proučavao, pa tako imate vrlo nelogične situacije da su ljudi u potpunosti ubeđeni da nije propust na njihovoj strani, a jeste, i obrnuto, ubeđeni da su krivi, a uopšte nisu. Evo, daću vam jedan primjer, samo da vidite, u zakonu, recimo, je propisano nešto što logički niko od građana ne bi pretpostavio. Autobus koji vozi ispred vas kad se zaustavi, da putnici, na stanici, da putnici izlaze i ulaze, javni prevoz, svi misle da je zabranjeno da takav autobus obilazite, posebno ako je puna linija. Međutim, baš u zakonu piše da je, to je baš dozvoljeno. Znači, moj savjet je, nakon ove emisije, građani ne da čitaju da postanu vrsni pravnici, da znaju zakon na pamet i pravnike, ali da pogledaju važnije stvari. Ali profesore, evo, kada ste već pomenuli takav slučaj, konkretno imala sam ga ja, zaista se nismo dogovarali. Nismo se dogovarali da pričamo o... Jeste platili kaznu? Ne da sam platila kaznu, nego mi je sudija odredila kaznu, iako sam ja rekla da nije bilo znaka, da je zabranjeno, i tako dalje, i tako dalje.
Ne, i to, boga mi, lepu kaznu i kaznene poene i... Niste vi platili kaznu zbog prekršajnog, zato što ne znate. Platili ste neznanje. A da li treba da znam ja ili treba sudija da znam? Ne, vi mora da znate, a to je drugo. Sudija u ovom slučaju nije postupila ispravno. Ali su greške uvek moguće. Međutim, ovde je frapantno da vi niste znali da niste napravili prekršaj. Ali čekajte, kako sada ja kao vozač mogu da se suprotstavim saobraćajnom policajcu koji me pre svega zaustavio zbog navodnog prekršaja što sam obilazila autobus na stanici koji je stajao da bi primio putnike, pa zatim i sudija? Hoćete da vam kažem to, piše u članu 55 zakona, stav 1 gde kaže obilaženjem i prekršajem zaustavljenog vozila je dozvoljeno samo ako s time ne ugrožavaju vozači vozili iz suprotnog smera. To je ispunjeno. Pa onda kaže, nije dozvoljeno i nabrojano 15 tačaka kad nije u trećem stavu, pa onda kaže, 15. ta tačka koja se odnosi na vas je, kaže, nije dozvoljeno obilaženje vozila javnog prevoza koje stoji u stajalištu radi prijema ili izlaska putnika. A onda u sledećem, četvrtom stavu piše, izuzet stav 3.15, to je ovo što smo sad pričali, je dozvoljen pod uslovima iz stava 1, a to je da nema vozila iz suprotnog smera. Znači, ne smete obilaziti ako ćete time izazvati čevni sudar ili opasnost, ali ako nema nikoga. Nema ni jedna situacija, evo zamislite primjera da se odroni put i da imate punu liniju. Ako ne bi smeli da pređete preko nje, treba čekati da poprave put. Zamislite da se ispred vas pokvari vozilo. Hoćete čekati dok se popravi? Jasno što hoćete kažete, ništa. Pozdravljamo sve saobraćajne kontrole na uglu Maksima Gorkog i Južnog bulevara, uvek su tamo. Boris, pretpostavljam da se slažete sa ovim što profesor kaže, ali kako običan građanin sada da kaže sudiji, znate šta, niste u pravu, član taj i taj, šta da radimo tada? Da li je potrebno da angažujemo advokata? Ja sam svoju kaznu platila i poene i sve u redu. Vidite, Mirela, uvek je dobro u bilo kojoj oblasti kada niste potpuno sigurni da ste upoznati sa nekim odredbama ili pravilima da konsultujete onoga ko se u to razume. Dakle, moja preporuka je da pitate nekoga ko se razume u to, dakle advokata, pri čemu opet tu ovde mi imamo situaciju da imamo advokate koji su u različitim branšama. Znate, dakle, imate advokate koji se bave radnim pravom, imate advokate koji se bave ostavinama, nekretninama. Kao lekari, Boris. Kao lekari. Tako da, potražite savjet advokata, sigurno će bilo koji advokat znati, ako ne zna da vam bar kaže o čemu se radi, da vas uputi na kolegu koji je, da kažem, detaljnije upoznat sa tim, jer onda ste sigurni. I drugo, po mom mišljenju, drugačiji je odnos sudija i drugih osoba u postupku, ako se vi pojavljate sa advokatom, mislim da je to daleko ozbiljnije, da ste onda na neki način i zaštićeniji, nego ako se pojavljate individualno. Naš narod ima običaj da kaže, ne, meni ne treba advokat, ja sam sigurno u pravu, i ponekad iz tih razloga ne uzimaju advokate, mada ja mislim da je to pogrešno. A mogli bi i tvoj primjer da uzme. Evo, recimo, on je školovan čovek, koji zna svoja prava, dobro pozna zakon, u situaciji u kojoj bi drugi kukali, govorimo o pneumatiku, koji si rasikao, ispričaj zbog gledalca, jer... Hajde da ispričamo i da pozovemo gledalce da nam se jave ukoliko imaju neko pitanje za moje goste. Broj telefona je 415-9800, ukoliko želite, javite nam se. A Borise, recite nam o čemu se radi, kako ste vi konkretno slučaje imali. Ja mislim da je to jedan od divnih primjera, slučajno je bio akter on, ali mogao je biti bilo ko. Bila je sljedeća situacija, dakle, ja sam, vraćao sam se sa jednog suđenja, neke saobraćajne nezgode koja je bila onako prilično složena, i u povratku sam kretao se ulicom Mije Kovačevića prema Vukovom spomeniku i u jednom trenutku, dakle, posjetio sam udar s desne strane i primetio sam da mi je pneumatik, dakle, oštećen. Stao sam sa strane i video sam da mi je taj pneumatik, dakle, potpuno rasečen. Moja tuga je bila utoliko veća što je taj pneumatik bio star 5 dana, bukvalno. Onako, prilično iznerviran, besan, još sam žurio na fakultet zbog nekih drugih obaveza, ali šta da radim, ja sam pozvao policiju, sačinjen je uviđaj,
Obratio sam se Beograd putu zajedno sa, da kažem, advokatom i meni je šteta bila nadoknađena u roku od par meseci. Šteta nije bila nešto preterano velika, ali u današnje vreme je to zaista dosta relativno, tako da je meni taj iznos bio vrlo brzo uplaćen. Dakle, ljudi ne treba da logiciraju da li su u pravu ili nisu, najbolje je da se konsultuju i da onda preduzme odgovarajuće mere. To je zato što sam te ukoliko da kažem. Rasekao je gumu, zvao policiju i dobio naknadu tog građanina. Od Beograd puta, prepostavljam, jer oni refundiraju novac. Pričat ćemo o tome i o stanju na putevima u glavnom gradu. Imamo nekoga na vezi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Alo? Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, javim se iz Novog Sada. Izvolite. Treba bi da pitam, da mogu da se uključim? U programu ste, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ovo možda nije sada momentalno za pitanje, ali sam htjela da kažem. Ovaj pevač koji je nastradao od 13. godine nije imao vozačku dozvolu. Zar to nikada nije kontrolisano? Zar nikad ga niko nije uhvatio? Po drugo pitanje, gledam nekada kako prolaze kroz crveno svetlo sve ove poznate ličnosti, pa me interesuje da li njih neko, da li oni plaćaju kaznu, da li oni su kao ostali narod. Hvala lepo. Jasno, hvala vam. Pa hajde da odgovorimo na prvo pitanje, a to je kako je moguće, zaista se dešava, često možemo čuti da neko ko nema saobraćajnu dozvolu izazove sutar. Mislite, dugo vozi bez dozvole? Tako je. Mala verovatnoće, ali postoji, kao što vidite. A ne može policija da zaustavlja svakog čovjeka svaki dan, pa evo vi prvi biste se iznervirali kad bi vas svaki dan zaustavljali i tražili vam dokumente. Znači, to policija radi po slučajnom uzorku ili ako joj se učini da neko nešto ne radi kako treba u saobraćaju, onda kontroliše dokumentaciju. U tom smislu ne mogu da nađem zamerku policiji jer bih se ja prvo nasikirao kad me svaki dan zaustavljaju. Jedino što bi možda bilo dobro napomenuti da onog trenutka kada osoba koja nema vozačku dozvolu bude, ajde da kažemo tako, uhvaćena ili takva osoba, da kažem, izazove saobraćajnu nezgodu, onda bi zaista trebalo da sankcije budu delotvorne, da se to, dakle, više ne dogodi. Pričalo se o tome da će eventualno se oduzimati automobili prilikom i oduzimanja dozvole za teže saobraćajne. 2009. godine je bio taj predlog u predlogu zakona da se trajno oduzimaju automobili bez obzira na vlasništvo, znači i te ukradete auto ako vas zaustavi u prekršaju tog tipa, oduzet će vam vozilo, a vi ćete imati problem sa tim vlasnikom u smislu zakona civilni, odnosno tužit će vas za štetu, moraš da mu plati i tako. Nije prošlo jer tadašnji predlagači zakona su smatrali da je to vrlo drastična mera i da se ne treba primjenjivati, kao što je ukinuta i ona mera da je 100 do 120 hiljada vožnja zaustavnom trakom autoputa. Znači, naprosto, kazne se uvek podešavaju prema prekršiocu, prema delu i prema društvenom stepenu opasnosti koje one izazivaju. Mirela, moram da napomenem i to da generalno u jednom uređenom društvu problem po pravilu ne prave oni koji se ponašaju na legalan način. Evo, ako bismo poredili to sa oružjem, vi imate ne znam koliko registrovanog oružja u našoj zemlji, ljudi koji posjeduju, da kažem, oružne listove, znači legalno, dakle imaju ili držanje ili nošenje oružja. Ali najveći broj zloupotrebe oružja od strane nelegalnog oružja je onih koji nemaju te dozvole. Da mi razumete, tako da... Iako je vrlo strog propis da dobijete to i tako. Potpuno drugačija, znači, ali može se uporediti. Imamo još jednog gledalca na vezi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja u programu? Dobro jutro, ovo ja ne bih da se prestajem, izvinite, izvolite. Razloga, prosite, ako je to moguće. Naravno. Htela sam advokatu da postavim pitanje, nisam se pod četkom ključa, se postavim da je jedan od vaših gosti advokat. Nije. Htela sam pitam u vezi nasledstva od mog ujaka.
koji nije imao potomke i to traje već 6 godina, pošto je jedna od naslednica. Ne, žao mi je, gospođo, ne razgovaramo o naslednicu, razgovaramo o saobraćaju, tako da ukoliko imate neko pitanje vezano za saobraćaj, možete postaviti. Javite se drugi put, a kada bude bila tema. Hvala vam. Šta je još, možda da potaknem diskusiju, opšta zabluda kod naroda, ako koče više njih, pa zadnji udari prednjeg. Ili ima ih 8, pa se sudare u nizu, kao kod jagodine i tako. Narod obično smatra da je kriv poslednji, a obično je kriv prvi. I to je ono što... Zato što je naglo zakočio. Molim? Naglo je zakočio. Tako je. To je zabranjeno članovima 32, 38, pa i 42. A ovaj član koji se odnosi na držanje bezbednog ostajanja ne odnosi se za tu vrstu prepreka. Ali kad je profesor već napomenuo ovaj primer, Mirela, možda je dobro prostom logikom, dakle, i jasnom rešiti ovaj, da kažem, problem. Da li je vama logično da, recimo, od 10 ljudi, 9 ljudi na jednoj tački na planeti u jednom danu, u jednom trenutku pogreši, a da ovaj prvi... Samo taj nije pogrešio. Znači, priznaćete da je mnogo logičnije da je prvo neko nešto uradio, nešto što je bilo uzrok, nešto što je stvorilo opasnu situaciju, a onda ćemo da vidimo za kasnije da li još neko od ove devetorice nešto pogreši. Ili da damo praktičan primjer, stvarni primjer. 269 vozila u Holandiji se sudarilo u jednom sudaru. Svi su naleteli jedan na drugog, jel? Da li je kriv samo jedan ili 268 ih je krivih, što je u istom trenutku, na istom mestu napravili isti propust. Jel da, logički, ovo što Boris hoće da vam kaže, ja podržavam to. Hajde da čujemo još jednog gledaoca koji hoće da nam postavi pitanje. Dobro jutro, izvolite, u programu ste. Halo. Dobro jutro, izvolite. Čujemo vas, u programu ste, izvolite, postavite pitanje. Srećem vam rad. A imam sad jedno pitanje. Dule se zove. U vezi ovih bahatih vozača, prolazi se na crveno, prolazi se na punu liniju. Da li postoji mogućnost, kao što u Nemačkoj recimo, a mi bi to nazvali često cinkarosima ili kako tako, da mogu da prijavim policiji broj registarski koji je recimo načinio prekršaj na punu liniju, mogu li da slikam pa da pošaljem i na taj način? Ili eto u tom smeru, na parkingu vam neko čini, zakači vam auto, vi sa terase gledate i ja odlazim, ne reagujem ništa, međutim Nemci i građani objašnjavaju, moraš da ostaviš ili cedulju ili bilo koji trag vidljiv da si žurio, razume se, može da se žuri, da se ne stiš. Interesantno pitanje, hvala vam. Ako recimo taj manjer ne učinite, naši ljudi koji tamo žive kažu, pa kazna je 200 evra. Hvala vam. Hvala vam što ste se javili. Interesantno pitanje, profesore. Predviđeno je kod nas baš ovo u zakonu. Dakle, onaj vozač koji napusti lice mesta nezgode, bez obzira što je materijalna šteta, pa čak i mala materijalna šteta, kažnjava se drastično. Kažnjava se sa, u ovom slučaju, 4 poena, zabranom upravljanja i materijalnom kažnjom. Nije dozvoljeno da se to uradi, baš zbog toga, to smatra napuštanjem lica mesta nezgode. Tako da je to što govori naš gledalac i ovaj drugi deo, možda će me Boris još i dopuniti, vidite, mi smo predvideli da možete da prijavite da je neko načinio prekršaj. Ja konkretno imam svoj slučaj, vozio sam iz autobusa kojom uopšte ne radi signalizacija na zadnjoj strani i piše prevoz dece. Ja sam bio šokiran, pošto je noć bila. Pratio sam ga od rudnika i zvao prvo ovaj iz Milanovca da pošalju patrolu i onda nas sustigla i prošla patrola, nije ga zaustavila, onda sam zvao ove u Beogradu jer sam vidio da ne može da se reaguje.
Onda su oni rekli, javit ćemo usput nekome i u Ljigu su ga zaustavili. Baš onako policija izišla, tu je stanica na, baš na putu, video sam da su, čim sam vidio da su ga zaustavili, ja sam otišao dalje. Znači, možete da prijavite, prekršaj, ima služba 192. Ali moram da vas pitam, da li ste se predstavili i rekli da ste profesor saobraćajnog fakulteta? Možda sam. A znate zašto? Zato što verujem da ćemo možda dobiti odgovor da su trenutno sve ekipe zauzete, da trenutno nemaju vremena ili nemaju slobodnu patrolu itd. Pa dobio sam taj otprilike odgovor, a pozvali ste Beograd, ja kažem pa da, ali zvao sam Gornji Milanovac, niko ne reaguje itd. Onda smo prebacili na neku drugu vezu, onda sam ja ispričao njima, onda su rekli hvala na obaveštenju, javit ćemo vam, nismo javili, ali javit ćemo i ekipi i video sam da su ga zaustavili, znači da je sigurno javljeno. Ali samo želim da pitam, mi uvek računamo da je nezgoda kada ima drugog vozača, nije nezgoda ako nekoga zakačiš na parkingu, je li tako? To se ne računa, to niko i ne prijavljuje ako nemamo Ne, dovoljno je, Mirela, dovoljno da imamo jedno vozilo u pokretu, da je nezgoda na javnom putu u nekoj površini i da je nastala materijalna šteta. Evo da se samo vozilo otkoči i kreni i udari u drugo vozilo, je li u pokretu, jeste, jel na javnom mestu, jeste. Nema ni jednog vozača. Kasnije ćemo odgovoriti na onaj deo pitanja o bahatim vozačima, samo mi javljaju iz režije da imamo još jednog gledalca na vezi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Dobro jutro. Izvolite. Dobro jutro, me čujete? Čujemo vas u programu, ste, izvolite. Pozdravljam vas i goste iz studija. Hvala. Da li mogu nešto pitati, vezano za haos u gradu, za gradski prevoz? Izvolite. Pa, ovo je groblje od gradskog prevoza i ovo je strašno, znate. Ja sam juče putao iz Cvijeće ulice do stanice kod ministarstva financija 45 minuta, a to je relacija negdje otprilike 2,5 do 3 km. Išli ste gradskim saobraćenim preduzećima? Gradskim trolom, tako 40 za Banjicu, za metar. Dobro. S leve strane u koloništa metalo saobraćaj, pokvario se, trola se pokvarila, sa desne strane autobus se pokvario. Mislim, kakav mi to imamo gradski saobraćaj. A u koliko sati ste išli, da li je bio špic? To je groblje od javnog prevoza i svega toga. U koliko sati ste koristili juče prevoz? Da li bi se građani složio da se poveća cena karte? Dobro. Nisam u špicu, razumijete, ali kažem, s leve strane stoji autobus pokvaren. Jasno. I stalno me vidim da tako, ovdje se trola pokvarila, mislim, to je katastrofa od društva saobraćaja. Jasno, što hoćete kažiti. A kada će segmiti, mislim, od tog metroa, kada će da izgrade taj metro i to, mislim, da. Aha, dobro, to nije pitanje za moje goste, ali hvala vam svakako, profesore. Moram da vam kažem, bio sam član gradske vlade, 2003-2005. i zato znam podatak iz tog perioda, 35% gradskog budžeta Beograd je tada trošio na javni prevoz. Možete zamisliti trećina, bukvalno malo više od trećine. Beograd tada imao oko 4000 km ulica, oko 1350 vozila u javnom prevozu, govorimo o autobusima. Karta koja se plaća, kojom se mi vozimo, ona ne pokriva cenu prevoz. Grad to dotira. I sad, ako bi trebalo još više da se ulaže, onda bi mu vjerojatno moralo da poskupi karte. Ja ne, ali da, mi sada bojim se da ne možemo dati te odgovore. Možemo samo da konstatujemo da li je stanje... Da se može poboljšati. Da se može poboljšati. I to se svi slažemo oko ništa drugo na redovnost nekih linija i tako dalje i tako dalje. Ali želim da se vratimo na ono pitanje o bahatosti vozači. Da li sada... Da li je uopšte primereno i da li smo, kao što je rekao gospodin koji se javio, cinkaroši, ako prijavimo policiji nekoga ko nam ablenduje, koji bahato agresivno vozi iza nas, da li je to u redu, koji nas pretiče pa nam preti, pa možda tu budi i neke neprimerene gestikulacije? Svi smo to doživjeli nekada da pomislimo, pa čoveče, gde ćeš, hoćeš preleteti, vidiš da je ispred ili crveno ili ne možeš
ne možeš preko svih. Ako i mene obiđeš, ne možeš obići ispred. Da li će se policija baviti ovakvim vozačima? Svi, čini mi se, jedva čekamo da se bavi. Problem, da kažem, nasilničke vožnje je, da kažem, definisan Zakonom o bezbednosti saobraćaja i pored nekih preciznih, da kažem, prekršaja, dato je jedno opšte načelo kada se grubo krši i ugrožava neko drugi u saobraćaju takvim postupanjem, to se smatra nasilničkom vožnjom. Generalno, mi na Balkanu, u Srbiji, nemamo naviku da radimo to što rade Nemci, što rade Švajcarci. Dakle, jednostavno ne postoji navika. Ja pretpostavljam da bi i odziv od strane Ministarstva unutrašnjih poslova bio drugačiji ako bi oni u toku dana umjesto 5 takvih prijava imali 505 prijava. Pa možda bi se nešto drugačije dogodilo. Sa druge strane, da bi imali jedan bezbedan uređen sistem, mi imamo običaj da kažemo da taj subjektivni rizik, osjećaj da će tvoj prekršaj biti otkriven i da ćeš biti vrlo brzo dobro kažnjen, je jako nizak. Dakle, zašto su ljudi bahati? Zato što znaju da mogu da rade šta god hoće. Ja sam recimo juče putovao od saobraćajnog fakulteta do autokomande ulicom Vojvode Stepe nekih 40 minuta. Neki koji su se odvažili su išli, da kažem, tramvajskim šinama i stigli su za 2 minuta. Iako ja nisam želao da ulazim sad u to da li ja bih možda i smeo tu da vozim, ne, ja sam želao da, eto, pošto sam i profesor, dajem dobar primer i putovao sam toliko dugo, ono kako imaju običaj novinari da kažu, naoružao sam se strpljenjem. Međutim, ono što nas sigurno, Mirela, vrlo brzo očekuje, vrlo brzo nas očekuje da video nadzor bude u tolikoj meri jeftin, da će ga njegove blagodeti koristiti svi, pa i da kažem organi reda, jer ćemo, ako imamo pokrivene, dakle što je više pokrivena mreža puteva video nadzorom, onda će biti vrlo i lakše otkrivanje i sankcionisanje, dakle, tih vozača, tako da neće biti možda ni potrebe da neko zove telefonom i nekoga. Pričat ćemo o tome, nastavit ćemo, samo da uključimo još jednog gledalca koji nam se javlja. Dobro jutro, izvolite u programu, ste postavite pitanje. Dobar dan. Zovem iz Novog Sada, mi imamo jedan kružnik u koji se uliva 4 bulevara. I sad kružni tok ima 2 trake. Mene interesuje pravila koja se primenjuju u kružnom toku prilikom isključivanja. Znači, ima 2 trake, jedna bliže ostrvu, jedna dalja. I sad jednog momenta se nađu da recimo 2 vozila zajedno, jedno pored drugog, a ovo bliže u ovoj kraćoj traci, unutrašnji krug, hoće da se isključi na desnu stranu. Koja su pravila u kružnom toku? Razgovarao sam sa mnogo mojih drugara, razgovarao sam sa ljudima iz autoškole i potpuno sam zbunjen. Evo sada će profesor iz saobraćajnog fakulteta dati odgovor. Toliko je profesore, izvolite. Više puta sam čuo, čak sam čuo kolege koji komentari što sad je slavio napravljen, tu važe posebna pravila. Kružna raskrsnica, kružni tok, ima sva ista pravila kao obična raskrsnica. Znači, nikakvih razlika. Onaj ko menja traku u ovom slučaju je to ovaj unutrašnji pa hoće da uđe, on ima desnog pored sebe, prvenstvo desnog, mora ga pustiti. Dakle, prvenstvo desne strane? Jer između ulaznih delova u raskrsnicu imate pravda zakrivljena, ali imate put koji se vozi, na njemu važe potpuno ista pravila, nema nikakve razlike. Kao što bi se da se vozite paralelno na putu s nekim, pa vi sad hoće skrenete u desnu traku, šta biste morali da propustite ovo koji je desno od vas. Znači, u raskrsnici, onaj koji je u unutrašnjem krugu, ajde kažem, ima manju prednost od onog koji je u spoljnom krugu. To ništa nije sporno. Dakle, pravilo desne strane važi u kružnom toku. A ovo je samo da napomenu, jer vodite računa da pri ulasku u kružni tok važe pravila obično prvenstvo desnog, a ako ima znak, onda obično ima trougao. Mi na autokomandi, jednoj od najjačih raskrsnica u gradu, do rekonstrukcije ove posljednje smo imali da nema trougao iz pravca centra grada ka pravcu Zvezdinog stadiona. Ta vozila kad idu, naprosto da gasi i prođe kroz raskrsnicu. A ovi koji su u kružnom toku mora da čekaju.
Sad je to promenjeno, sad su trouglovi na, da kažem, svim ulaznim krakom, ali vodite računa da na ulaznom kraku kružne raskrsnice ima trougao. Ako ga nema, prednost ima onaj ko ulazi, a ne onaj ko ide. Da bi vaš gledalac, ono, ajde da kažemo, još jasnije bilo vezano za ovo pitanje, upravo ovo što profesor rekao je apsolutno, dakle, tačno. Onaj ko dolazi sa desne strane ima prednost. Međutim, predmet diskusije je šta ako je izlazna traka samo jedna? Onda je prilično jasno, ovaj koji bi se nalazi u unutrašnjem krugu, on bi morao pre toga da se prestroji u spoljašnji krug i onda da se isključi jednu tu traku. Međutim, ako iz raskrsnice izlaze dve saobraćene trake, onda postoji diskusija da li ovaj iz unutrašnjeg kruga treba prvo da se prestroji u spoljašnjim pa da ide, uključuje se u krajnju desnu, pri čemu bi to tada potpuno dezavuisalo princip kružnih raskrsnica, jer zašto imamo dve izlazne trake? Onda bismo ovu jednu krajnju levu mogli potpuno da zatvorimo i ona ničemu ne bi služila. Tako da je u razgovorima sa kolegama iz Uprave saobraćajne policije, iako naš zakon je tu prilično, da kažem, čudan. Dakle, ako posmatramo isključenje iz kružnog toka kao skretanje u desno, onda bi morali da se prestrajamo u, da kažem, desnu saobraćajnu traku. Ako se to posmatra kao neko izlivanje ili isključivanje, onda bi moglo iz unutrašnjeg, da kažem, ovog, uz unutrašnje trake, da se vozač isključi u levu saobraćajnu traku na izlivnom toku. Ali bi sad moralo biti isprekidanim linijama. Upravo tako, i ukoliko ne ugrožava, naravno, nekoga ko se nalazi u onoj desnoj. Dakle, ajde da napomenemo još jednu stvar vezanu za kružne raskrsnice. U posljednje vreme mnogo se priča o turbokružnim raskrsnicama. To su kružne raskrsnice kroz koje se može prilično brzo proći. Ja sam protivnik toga, kako kažu, rukama i nogama. Kružna raskrsnica se postavlja na mestu gde mi striktno želimo da usporimo saobraćaj. Na ulazu iz, da kažem, spoljnog sveta u grad, kad vozite van gradskim saobraćajnicama, sad ulazite u grad, obično na obodu imate saobraćajnicu, e baš tu stavimo kružni da on mora da uspori. Recimo, daću vam primjer, imate kod Novog Beograda, opštine Novi Beograd, imate kružnu raskrsnicu koja je urađena na potpuno pogrešnim principima, vrlo nebezbedno. Kad idete iz pravca Brankovog mosta ka Starom Merkatoru, možete dodate gas i da prođete sa 120 kroz nju, nikakav problem vi nemate, jer je ona blaga krivina tangencijalno na kružni tok. A suština je da ovi koji idu odavde propuste ove koji su u kružnom toku. I sad mu vi omogućavate fizički da postigne veliku brzinu. Znači, trebalo je namerno je usmeriti ka centru, ne dati mu onaj blagi radijus, da on mora da uspori fizički da bi vršio. Jasno, imamo još jednog gledalaca na vezi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja u programu ste? Halo? Dobro jutro, izvolite, postavite pitanje. Ja sam htio postavim jedno pitanje profesorima. Izvolite. Da li naša ministarka može biti odgovorna za bilo šta što se dešava u saobraćaju? To je veljda za ministar pitanje. Hvala vam, hvala vam što ste se javili. Profesore, šta kažete? Pa sigurno postoji tačno i zakon o ministarstvima i zna se tačno šta su prava i obaveze ministra koji time rukovodi. Ministar može biti odgovoran. Imamo i primjera u našoj praksi od 2000. godine na ovamo da su i ministri odgovarali, bili u istražnim postupcima, sudećim postupcima od Dulića, pa da ne nabrajam sad. Znači, može ministar da pogreši. Doduše, što se tiče saobraćajnog dela, ja za sad nisam našao, jer baš i nisam nešto stidljiv. Verovatno bih bio vrlo glasan kad bih smatrao da je zakon prekršen u tom delu, da možda izaziva krivičnu odgovornost. To sigurno ne bih mogao da prećutim zbog struke koju zastupam. Ali imali smo dosta nesreća poslednjih nedelja, pretpostavljam da gledala... Pa mislite ono, komandna odgovornost, jel? Ne, samo mislim da prokomentarišete na... Evo, verovatno misli i gledalac na pružne prelaze. E, baš na to i ja mislim. Vidite, recimo, u Srbiji ima oko 2200, tako su rekli, prelaza, od čega oko 1500 nema branik, polubranik, odnosno trepćuće svetlo. Ja ne razumem pitanje. Kome ga postavljate? Ako je po zakonu o bezbednosti saobraćaja, obezbeđeni pružni prelaz, ne obezbeđen, ne smije da se pusti u saobraćaju,
mora da ima ili trepćuća svetla, ona koja najavljuju dolazak voza sa zvučnim ili bez zvučnog signala, ili branik sa polubranikom. Pazite dokle ide propis, koliko je neko pametno razmišljao. Ukoliko je neispravan pružni prelaz, pa je branik u podignutom položaju, zato što je neispravan, onda mora da se demontira. Zašto? Da onaj koji ne ilazi ne bi video dignut branik i mislio da ima slobodan prolaz, nego da se ne zna da li ga ima slobodan. Dakle, razmišljam. I sad vi meni u zadnjih 30 godina imate 1500 prelaza koji nisu opremljeni. I hoćete da mi objasnite da, dobro, nismo stigli. Ne razumem. To mora da uradi i sad hoćete prozvati ministra, zašto njega? Idete po redu da vidite ko je taj koji to nije izveo. Ministar da je znao za taj problem, on bi ga rešio. Evo ja, recimo, bih rešio taj problem vrlo jednostavno. Evo tu i kolega, možda ja ne vidim baš sva rešenja, ali ja bih samo ograničio brzinu voza na takvom prelazu koji nije obezbeđen na 5 na sat ili 10 na sat i mi ne bismo imali autobus. Profesor Antiću, što biste vi uradili? Ja bih sigurno razmišljao na taj način da se u našoj zemlji poveća broj putno-pružnih prelaza koji su obezbeđeni. Naravno, hajde da uradimo nešto, ne moramo da kažemo, da vidimo šta ćemo raditi ove godine. Neka izađu i neka kažu, evo ove godine smo 5, sledeće smo 15, sledeće smo 20, daj da vidimo da se nešto radi. Ali ako, kao što profesor kaže, da se ništa ne radi zadnjih 5-10 godina, onda je to stvarno problem. Jasno, jasno. Imamo još jednog gledalca na vezi. Dobro jutro, izvolite, u programu ste. Postavite pitanje. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Izvolite. Da bih da postavim našim gostima samo jedno pitanje. Tiče se što se, interesuje me što se tiče propisa o paljenju svetala u toku dana, znate. Interesuje me da li je vršeno neko istraživanje, koliko je to doprinelo bezbednosti u saobraćaju i eto, to me interesuje. Jasno, hvala vam što ste se javili, profesor Antiću, da li je poboljšana bezbednost ukoliko su nam svetla uključena? Evo ovako, dakle, ono što je nesporno je da uključena svetla povećavaju uočljivost prepreka, dakle, koja dolazi iz suprotnog smera. Navešću vam samo jedan primer. I pre zakona u kome su putnički automobili i ostala vozila morali da imaju uključena svetla, motocikli su morali da imaju uključena svetla. Sad možemo postaviti pitanje zašto. Upravo iz tog razloga da bi uočljivost njihova bila veća. E sad, u posljednje vreme se sprovode različite istraživanja, tu su se uključili ekolozi, globalno zagrevanje, potrošnja sijalica i tako dalje, pa su neke zemlje stidljivo počele da primenjuju pravila, hajde u letnjem periodu nećemo to da koristimo, ali ćemo da koristimo u zimsku. Po mom mišljenju, dakle, ako to uključeno svetlo godišnje spasi jedan život, nemam uopšte problem da to bude pravilno. Da sva vozila Srbije, svih 24 sata imaju uključena sva svetla, samo jedan da ne pogine. Da dam još jedan podatak, jer gledalci lakše vide kroz brojke. Kroz primere, jesu. Švedska je prva zemlja koja je uvela ta svetla, ali zašto? Oni su prešli sa vožnje levom stranom na vožnju desnom stranom. I onda možete zamisliti koji je to haos u glavama tih vozača, koji otprilike desetak miliona Šveđana ima, koji sad treba da pređu na drugu stranu, i imali su mnogo čajonih sudara. Jasno. I onda su uveli svetla. Prepolovili su odmah te godine broj čajonih sudara. A moram da vam kažem, ovaj primjer koji je Boris naveo, možete da imate svuda. Ne razumem one koji se bore protiv uključenih svetala, šta se dobija kad nisu uključeni. Znate, ja bih razumeo kad predlažete promenu neke mere, kao što smo mi 2009. uveli ta svetla baš, i Boris i ja smo bili pobornici toga da se uvede, i predlagači. Šta ćemo dobiti ako ih ukinemo? Ko je dobio nešto time? I sad mi objašnjavate, recimo, potrošnju goriva pa zagađenje okoline. Koliko se goriva više troši zato što su uključene sijalice? To samo laici mogu da vam kažu. Imate generator koji proizvodi struju na autu i koji kad proizvede dovoljno onda prebacuje na masu, jer više auto neće da primi struje. Hvala vam, imamo još jednog gledalca na vezi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Dobro jutro.
se javljam ponovo, malo pa sam zvao ono u vezi cinkare. Izvolite. Pa mi je sad nešto palo na pamet, ovaj sistem rada naše, recimo, policije u vezi rada. Oni po meni rade ono kampanjski sat, dva, recimo, na nekoj određenoj trasi i onda se oni sklone i normalno mi kao vozači. Ja vozim normalno i po zakonu kako treba, stariji sam. Međutim, kad oni odu, normalno to se vozi brzo, to se ne poštuje ovo, to se ne... Smatram da ne bi trebali da se kriju. Oni se nađu po buku negde, znate i sami, i onda postavi radar i on tu. Mi svi normalni suprotnog smera amblendovi, to se smanji, ne znam koliko to ima efekta ili nema. Znači, zbog čega se naša policija krije, umjesto da su radari, kao što ima određeno, gde piše kamerom se prati ili znate već i sami. Jasno, jasno. Hvala vam, hvala vam što ste se javili. Dobro, malo i nemamo te tolike infrastrukture, rekla bih, nemamo kamera, ali jest interesantno. Nisu naši skreni, osim onih koji na autoputu iz vozila mere, oni nisu posebno s polja obeleženi, tako da ih ne vidite, nego kad uključeno stani policija. Mi imamo oznake radarska kontrola, imamo oznak saobraćajna, odnosno tablo obaveštenja da se meri. Policija dvojako radi, znači kombinovano. Imate određena mesta gde oni stoje, koja moraju biti odobrena, gde oni stoji potpuno javno, ništa posebno skriveno, i imate mesta gde oni se postaje tako da ih ne primitite pre nego što dođete do tog mesta. U čemu je problem? Problem je u tome da li građanin kaže, zašto mi ne kažeš da će da me meriš pa da ja vozim kako treba, ili je problem u tome što građanin treba da vozi kako treba, oni ne mere ili ne mere? Jasno, jasno. Lično ja se radujem svakoj policijskoj patroli koja se nađe na putu, međutim, evo pričali smo, upravo naveli smo onaj primer gde su meni naplatili, odnosno kaznu za nešto zašto nije bio prekršaj. Hajde sada mi tu recite, da li uprava saobraćajna... Pa vi se čačno i najvažnija tema, vidite. Naši građani ne znaju, a policija se ponekad malo našali. Čekajte, samo malo da se vratim. Rekli ste, ja sam čačnula najvažniju temu. Da li je najvažnija tema upravo to da i saobraćajni policajci nisu dovoljno upoznati sa saobraćajnim propisima? Nemojte tako, oni su dovoljno upoznati, međutim nisu oni diplomirani pravnici. To su ljudi koji imaju srednju školu, kurs. Znači, njihovo znanje je dovoljno za vršenje tog posla, nemojte ih tretirati kao diplomirani pravnici. Ne, baš naprotiv, ne. A gledajte, šta je za vas, odnosno gledaoce vaše, interesantno, to će da vas najviše hvale. Kontrola radarom. Radar se odobrava upotreba određenog radarskog uređaja, bilo kog, baš darenjem. Ali on mora da ispuni određene propise koje daje, da kažem, uputstvo za upotrebu ili odobrenje za upotrebu Zavod za mere i dragocene metale. E, to uputstvo je jedino važno. U njemu piše šta je radar i koje su uslovi. Dakle, sadašnji radari, najnoviji Laser Pro 3, oni mogu da mere brzinu sa preciznošću plus minus 3 km i plus 1%, da prevedemo u brojke. Automobil koji se kreće brzinu od 50 km na sat, koju on pročita na radarskom uređaju, može da ide 53,5 km ili da ide 46,5 km, sve je tačno jer je tolika tolerancija. Znači, onaj kome naplate za 1 km prekoračenja nije prekoračio brzinu po uputstvu za merenje radara. Ali profesor, samo želim da vas pitam, zaista ne bih da... Želim da pitam, da li saobraćajni policajci moraju da znaju sve zakone i propise? Da, oni moraju da znaju i oni znaju. Pa kako su onda meni napisali konkretno kaznu zašto da nije prekršio? Pogrešili. Jel vi ne dozvoljavate da... Ali i mene zaustavljaju, ili Borisa, to je smešno. Zašto? Jer mi detaljno poznamo problematiku, pa kad me zaustavljaju pored znaka za naselje, znate one kućice? Dobro. Kad idete prema Pančevu, znak kućice je 2 km prema Pančevu. Izustavljaju me policajac i kaže, dokumenta, pitam je rutinski, ne, kaže, prekršili ste. Šta sam prekršio? Kaže, imate znak za naselje, ovde je 50 ograničenja. I ja mu kažem, kolega, a te vam je nešto izgrađeno ovde. Nema ništa. Livade.
on ćuti. Jer znate definiciju, mora biti nešto izgrađeno i mora biti obraženo. Prema tome ovde je 80, daj mi dozvolu, on mi da, ja zastavim, ubacim u mrzinu, idem dalje. On zaustavlja sledećeg, vidim u retrovizor, taj ne zna definiciju. Jasno. Opet smo došli na to, je li tako, bori se jasno. Da... Jasno, dakle moramo biti upoznati sa svim zakonima i propisima. Imamo još jednog gledalca. Ili platite ili pitajte. Da, ili se informišite. Imamo još jednog gledalca na vezi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Dobro jutro, želim, ja sam Branislav. Ću da pozdravim vas i vaše goste u studiju. Hvala. Imam jedno pitanje za profesora Vujevića. Izvolite. Naime, prvo konstatacija, ja već 45 godina aktivno vozim i imao sam možda u gradu jedno, dva, tri kresanja, što bi se rekao, nikad svojom krivicom. Profesor Vujani se seća dijagonalnih guma koje smo mi koristili u to vreme dok se nisu pojavile radijalne i kasnije su se pojavile one M plus S koje su bile i za zimsku i letnju vožnju. Sad su nam uveli obavezu zimskih guma, pa se ja pitam, a verovatno da profesor nije ranije vozio sa tim zimskim gumama, kad to nije bila obaveza. Pa se ja pitam, kakvi smo mi bili super vozači kad smo tolike decenije vozili sa gumama koje su u to vreme bile propisane zakonom. Hvala vam najljepše. Hvala vama što ste se javili. Ima jedna vrsta guma koju niste naveli, to su all season gume, znači gume koje možete koristiti leti i zimi. Ali na njima piše na boku all season. Ne smatram da smo se kao vozači bitno promenili. Pravila igre smo promenili, poboljšali od te 2009. na ovamo. A ima mnogo nezgoda koje se tad događalo zbog guma, ali za koju vi ne znate. Mi sad imamo samo onaj podatak koji će vama poslužiti. Evo, Boris i ja smo zajedno učestvili u upravljanju ovog zakona, koncept i svega toga. Ako smo pošli od 1700, tamo negde 89. godine ili 2000. godine i došli na 536. 2014. poginulih ljudi, onda vam je to najnormalniji matematički dokaz da su koncepti uključena svetla i sve četiri zimske gume, da kako bili i poznati i pre toga, a nisu bili primenjeni. Ovo sa četiri gume, molim vas, ono je vrlo ekonomsko pitanje. Država, mislim da ranije nije bila spremna da taj namet stavi na vozače. Vi morate da imate sad četiri gume koje vam stoje sa strane, jel? Bilo letnje, bilo zimske, pa kad se promeni godišnja doba, da menjate i gume. Ali sam pobornik jer je mnogo bezbedniji, do duše košta. Ali kada stavite sve na papir, dolazite do jedne potpuno drugačije računice. Naime, letnji pneumatici su po pravilu skuplji. Jer skuplji. Dakle, vi ćete, dakle, ako ne kršite zakon, vi ćete habati tokom zime pneumatik koji je skuplji. Da mi razumete, to bi bilo kao kad biste otišli u najskuplji butik, kupili najfinije odelo ili haljinu i onda u tome, recimo, vi spremali neki ručak u kuhinji, a ja sišao, recimo, u kanal ispod automobila i nešto popravljam. Dakle, potpuno je ekonomski, dakle, to jeste inicijalno neko investicijalno ulaganje, da vi morate da kupite četiri pneumatika, ali razmišljate na sledeći način. Vi štedite vaše letnje pneumatike za 6 meseci dok vozite zimske pneumatike. I drugo, ne troše se u tom periodu, pa onda... Prvo tako. Period zamene, vremenski duži. Ali želeo sam, Mirela, da kažem nešto što je jako važno. Mislim da je jedan od gledalaca postavio to pitanje, šta ako neko ode sa mesta nezgode? Mislim da bi gledalci trebali da budu upoznati sa tim koliko je to opasno. Vidite, ako se dogodi saobraćajna nezgoda, hajde da ne idemo u neke ozbiljnije posledice sa materijalnom štetom. Svi mi imamo obavezno osiguranje vozila. Osiguranje onog koji je odgovoran će, dakle, namiriti štetu onome drugom koji je oštećen. Međutim, ukoliko odete sa mesta nezgode, vi ste praktično prekršili zakon koji sada vam ne omogućava da vaše osiguranje pokrije tu štetu. Drugim rečima, osiguranje će platiti onom koji je oštećen, ali će onda od vas, zato što ste pobegli sa mesta nezgode, tražiti te novac. I sad zamislite... Regres. Regres, to se zove regres. Sad zamislite kada taj regres nije 100 evra, nego kada je taj regres, recimo, 2000 evra.
ili 10.000 evra. Dakle, nije dobro, da kažem, bežati sa mesta nezgode, pogotovo, dakle, ako su, da kažem, oštećenja nešto veće. I samo da se nadovežemo na ono sa početka razgovora, to je da kao ukoliko imate rupu na putu, usled oštećenja puta, da imate pravo na povraćaj novca, jel tako? I sada pretpostavljam, ne znam da li imate evidenciju, pretpostavljam da ne, ali s obzirom na stanje na putevima u glavnom gradu, s obzirom da vozimo kao slalom, čini li vam se vama, kako ocenjujete trenutno stanje na putevima? Pa znate kako, ulična mreža je nasleđena, centralna zona Beograda, nismo mi pravili nove ulice, mi smo ih nasledili od Kraljevine na ovamo. I sad kad vi u te ulice proba da ugurate automobile, sad koje imamo, evo vam primjer Gazele, ona je projektovana kada je opterećenje bilo 10.000 vozila dnevno i planirali su da će u narednih 20 godina porasti na 20.000. A ono je za 3 godine poraslo na 20.000, sad je 120.000. I sad kad vi pitate nekog saobraćajca, kao što je mene svojevremeno gospodin Đilas kad je bio u gradu pitao, tad smo imali univerzijadu, šta da radim? Ja sam samo rekao, zabrani ulazak u saobraćajnicu jer onda će sprečiti gužu. Tako da je žuta traka bila odvojena za univerzijadu i nikakva guža nije bilo, ništa. Samo smo sprečili da sa bočnih pravaca se puni ta saobraćajnica. Ali šta sa ovolikim rupama na putu? Čini se da ove rupe sprečavaju bahate vozače da voze brzo, s obzirom na to da svi vozimo po vama. Kako London rešava gužu? Kako? Fenomenalno. Od njih treba samo prepisivati, ne morate ništa da izmišljate. Dozvoljavaju da žutom trakom voze svi oni koji imaju 3 ili više putnika u automobilu. Jer on više nije običan građanin koji se vozi ka sam. Pa onda stavlja u jednosmernim ulicama u suprotnom smeru žuto traku. Čik uđite u nju da je koristite. Pa, jel razumete šta rade? Oni gledaju kako da reše problem da se više ljudi, da ih izvuku iz ovog putničkog auta ili da ih natraju da u jednoj firmi, kad dolaze na posao, idu 4 istim autom. Onda je to... Ono što sam ja primetio u posljednje vreme jeste da je nakon ovih, da kažem, snežnih padovina i ovih, da kažem, niskih temperatura bilo puno oštećenja kolovoza. Pa i dalje. Ali moram da priznam da neka oštećenja na koja sam nailazio više ne postoje. Dakle, mislim da se radi na tome. Da. Važno je da nema novih. Upravo tako. Želim da pitam, pomenuo je gledalac da saobraćajna policija radi kampanjski i svi smo svedoci da u decembru mesecu nekako je policija svuda i da zaustavljaju što zbog slava, kontrola, alkohola, što svakako pozdravljamo. Međutim, da li je potrebno da isto toliko saobraćajnih patrola bude i tokom svih meseci? Šta, da li se slažete? Ja bih lično to volila, to mislim da bi urodilo možda plodom. Vrlo osetljiv politički posao je taj vršenje kontrole na licu mesta. I oni imaju baš striktno planove, znači ne ide patrola slučajno negde ili slučajno na neko mesto. Znači oni imaju tačno planiran raspored kad, ko, koliko kontroliše u kom periodu i imaju vanredne situacije normalno. Tako da možemo da pričamo sa, da kažem, rukovodijacima policije, ali onda dolazimo u sledeće, mora da imamo više policije. A onda ako uđemo u to, onda treba više para za, da kažem, opremanje, za te policajce plate i to u uniforme. I onda dolazimo do toga da to košta i onda narod sam kaže nemojte. Ali s druge strane, ovo što sam ja pomenuo, zamislite samo jednu kameru video nadzora. Koliko ona u toku dana može da identifikuje prekršaj, koliko će to biti kažnjenih vozača, koliko će to biti novca u kasi? Možemo upravo o toj temi, ali... Koliko London ima kamera? 20.000 pre 10 godina sam znao. Što znači, a Beograd ako ima 200-300 kamera? Profesore, pričat ćemo o toj temi i sledeći put. Pozvat ćemo vas obzirom na to da smo stigli do samog kraja emisije. I mnogo vam hvala na gostovanju. Poštovani gledaoci, čuli ste profesora Borisa Antića i profesora Milana Vujanića sa Saobraćajnog fakulteta. Slede najvažnije vesti, pa se vidimo opet u studiju. Ostanite uz nas.